Nemate klavir? Ne. Kako to? Pa nikad ga nisam ni imao. Jesi ti normalan? Brucoša hoće da diplomira. Što ti misliš da si genija? Da. Ajmo u neku šumu. Na nekoj manji. Budemo seljaci. Da nikad više nikog ne vidim. Ti... ne umeš da živiš ko sam normalan svet. Živeti kao sav normalan svet. Na RTV 1.